Prava goliska voda, izvorna. Goliska. Majo. To je goliska. Reki. Kafa domaća. Prava. Tetka Adela. Kafa turska. Turska domaća. Domaća, gdje vam Srbiju kao? Ajmo to je domaća. Ma pa prika domaća, kako je mora biti domaća nikad? Neće. Thank you.
došli smo preko Golije do Ivanjice i novim putem, pa od Ivanjice do Uš. Međutim, voda, kiša je odnijela pola puta. I sad ćemo da vidimo da li da nekako motore prebacimo preko ovog nasipa. Mogli bi da prođemo tu po jedan? Pa ima nego treba da prebacimo motore. Veki. Da vidimo da prebacimo Majlov. Moj, tvoj ide K1 preko ovoga. Evo da vidite šta je kiša napravila. Čovjek ne poveruje. Ako hoćeš da voziš motor, moraš i da kopaš. Moje Majle, ti sve te male kamenčiće dižeš. Pusti nas, mi ćemo to. Čuješ tamo, aj kuku. Evo, sad ćemo probamo rekije motor. Sad idem, ja na redu sam. Uvate na roll bar da ne zakačiš. Zakačiš taj roll bar.
za lepju, dobro. Eto, prošli smo bez nekih većih problema, nadam se. Vadle, dok nam gledam tu što se podili, šta je? Prepreka. Veći put nosim lopatu, a šumu sve živo nosim. Sada smo ove ljude kakav je vamo. Dobro. A? Dobro. Reko tu. Begaj, matori! Veki, ti stani tu sa strane, ako krene da ide, znaš? Eto, tako. Dobro, da pravom račun motorima malo će se pao po se ovdje, ko dođe da ga dozimu. Nemoj brzo da ideš.
Cup, šta je to? Nadamo se da više nećemo imati prepreka. Matori, jesi li spreman? Ha? Izluđujete ovo, a? Hajde, Adela. Ašto? Hajde. Kakve su nam čizme. Kada smo orali, kada nismo vozili motor.